Totalni rusvaj u zadruzi. Alex skočila na Miljana što brani Maju, ona polila Ivana Marinkovića, Alex Nikolić umešala se u svađu Super Cvete i Maje Marinković, zbog toga što je Miljan Vračević stao u Majinu odbranu, evo, Silvana hoće da doda nešto, vi, rekla je Marinkovićeva. Meni nije jasno zašto se devojka napada. Njih dve su u konfliktu, okej, ali šta se Miljan meša, skočila je Alex, njih dve se gotive verovatno zbog te profesije za koju me je Cveta navela, vi, dodala je Maja, ja kada napadnem ovu Dejanovu fake švalerku, tada je to okej. Ona je ustala na klip kad je Stefan rekao da radi za lovu i smeškala se, vi, rekla je Maja, ona nikoga ne vrijeđa, dobila je pitanje devojka. Mene da je navela, ja se ne bih upalila, vedrala se Alex, ne bi, zato što znaš da je to istina, rekla je Maja, kažem da ispadaš ženomrzac. Imam dečka kog volim najviše na svijetu, rekla je Alex, što Silvana ne skoči da brani Milicu kada je Miljan napada, pitala je Maja, ma, ja branim koga hoću, rekla je Alex, da, ovdje mene ljudi ne vole, čoporativno me napadaju. Ovo su jako sujetne žene, ne mogu očima da me gledaju, što sam bolja riba. Ja imam svoje ime i prezime, a one su nečiji prijatelji ili devojke. Ti ne čuvaš svoje rođeno dete, pozdrav za Željka. Imaćeš ti, Ivan, temu kada dođe Miljana, rekla je Maja. Kad sam čula njenu priču za plastične operacije, to propagiram. Ja volim da vidim lepu ženu i to mene ne ugrožava, ubacila se Jelena. Dajte mu sliku deteta, Miljana pošalji sliku deteta, džubre jednu. Bitno je da ti ne znaš kako tvoje dete izgleda, drala se Maja pa je potom polila Ivana Marinkovića.